navika i panika. Ljubav, navika i panika. Ljubav, navika i panika. Doviđenja, gospođo Vera. A gde ste pošli, izdice? Što se nervirate, prodajte i vi. Ma ne pada mi na pamet. Tako je, Vera, odo i ja. A jeste i vi prodali stan onom razbojniku? Gospod Petrović nije razbojnik, on je naš dobrotvor. Ma sram vas bilo. Što? Ovdje ima toliko vlage da ribicama ne sipam vodu u akvarijum. Bolje da napusti kuću prije nego što se sruši sama. Moj deda je ovdje lepio od tapete, ovdje sam se rodila, ovdje ću da umrem. I umrite, ja neću. I gde ćete da živite, baš me zanima? Gospod Petrović je obezbedio smještaj u hotelu prije što sagrade stan. I to kakav stan? Džakuzi, klima, sateliti, sponzori, senzori, radari, sve. Jeste potpisali ugovor? Ne, ali nam je dao časnu reč. Jovanović, vi trebali da živite 1000 godina za sve terapije koje su vam potrebne. I gde je lokacija? Deponija, ali kad sagrade kuću napravit će ekopark. Vi će zdali stan u centru za neku nepostojeću kuću. Nepostojeća, ali sa džakuzijem. Pa kakva je džakuzi? Šta lupetate? Siguran da nije bila crna? Ma kakva crna, Što ne volim crne mačke, još danas petak. Štitar, jel mogu Petroviću da vam poljubim ruku? Može, ti razgovaraš s ovime? Upotrebio sam sve svoje moći, ali neće da popuste, naročito na Vera. Jel mogu da idem? Ajde, Plakota. Vera, tako znači. A nemoj mi stajati s desne strane, molim te. Sve ćemo mi ovo lepo da srušimo. Dole kockarnica, gore javna kuća, staklo, zlato, mermer, plus gusle. Milina. A ako ćemo stvarno da im damo stanove? Šta lupetaš, kakve stanove, strpam to sve u kamp prikolici i gotovo. A nemoj mi stajati s desne strane, eno mačke! Hoće nećeš više? Halaš, deraš krmaču, kolika si ima da dobiješ popust na grupne posete? Janjo, dušo, nemoj tako znaš što je mama rekla. Nemam pojma o čemu. O majnom povišenom apetitu. Šta mi povećano? Apetit. Ništa, dušo, samo ti jedi. Jo, Boga. kolika si, ko će ti to oženi tako debelu? Neka bude umoj da cijeni ono što je unutra. Šta unutra, da nisi trudna? A s kim da zatrudniš, čips? Nisam trudna miće, nego se osjećam seksi. Frari voli kad malo ljulja čačkalice. Kako mislite nema para? Nema para, neću prodajem stan i gotovo. Gospođo, vi stojite na putu progresu. Bez tog vašeg čumeza ovdje će da nikne mala koncertna dvorana plus kreativna igraonica. I kockarnica i javna kuća. Ne lupaj, ne znam mali detalje projekta. Kockarnica, javna kuća. Petroviću, kako idu pregovor? Kako napravite, šta ima? Hoćete da nas prevari, eto šta Kakvi? je. Mićo, šta rekao ste, novi auto, kabriolet, aluf, 800 kubika, metalik, čuči? Čuči, ali da bude dvose. Pa dvose nego šta li, gospođa Vera, nego šta ti reče, Buco, nov kompjuter? Šta će mi kompjuter da glupljamo, ali nove cipele bi mi dobro došle, plus neka žešća marka, Dolce Gabbana. E, Dolce Gabbana, ali zbog majke će da budeš takva dronja. Pa ti sine Janja beše, šta bi ti? Da se udam za Luku. Pa kako bez miraza? Pa tačno, nema pa zašto nas ujede. Zajde, zatvorite vrata, bagro jedna! Šta dereš? Vidite šta ste mi napravili? Pa ne bi vam sad prodala stan, pa crkla ovdje! Lako razmislite, ko žurio vrat sklomio, pomeri se s mesta. E, tako. Pa Vera, kad te molim. A što, mama? Ne! Ženo, što si stisla, daj da prodamo. Jo, ti kako nećete da u pitanju prevara dosedi, garderobe, avioni, kamioni, to svi zove đubre. Ostane, ne dam ti nove pečenju bakadečima, pa makar crkla. Ljudi, nema teorije, šta da radimo? To je roknemo. Ti normalno, pa da li dobijam zbog budale? Kako ne popušta? Sve smo pokušali, molili, kumili, pretili. Urokljive Šta oči, urokljive? nešto moje. Da nije ona možda rođena 13. na mali utorak? Jeste, 13. da mali utorak, otko znaš? Osetim. Pa čoveče, nećete valjda sada odustane. Ma kako odustajanje ni govor? Šta se vas dvoje domunđavate? Miću ulazi unutra, čuš šta ti govor? Nema odmah, nego brzo! Neću da prodajem stan Petroviću, jeste razumeli? Viće nešto. Povuci se za uvo. E tako. Evo, vidiš. No, stvarno, čoš. Šta ti kažeš, Miću? Pa veliko. O tome ja pričam sve vreme. Ja, Maja, dupeti ko karte sveta. Jebi ga, jedno što niko ne obraća pažnju na mene. Pa nije meni žao da jedeš, ali smanji malo, sva si se pretvorila u guzicu. Ma boli me bruvo, gdje će ovi kreteni? Jel ovdje? Jeste, pa gdje ćemo? A na prvi Petrović rekao da su iznad ovih problematičnih. Ovdje su ovi problematični. Gde ste vi pošli? Radimo, gospođo. Šta radite? Džumbus. Kakav džumbus? Evo ovako, prvo ćemo kockice pa Viktore pa na male goliće, a onda ćemo da duvamo. Jeli Vera, šta će da duvaju? Kuku meni. Jel vidiš ovo? Vidim. Jel ti sve jasno što se duva? Jeste fudbal. Nisu normalni. Znači da nas izlude, da nas nateraju da prodamo stan, oni su isterevači stanara, neće uspeti valamanci, jel tako? Pitam, jel tako? Šta je tako? Znaš, Vera, u životu postoji... E, dosta ne mogu da te slušam. Izvinite, gospodo, trening ovdje kod vas. Kakav trening? Vaterpol. Kakav vaterpol? A da, rekli su gore. Sad će da igraju vaterpol. Kako nemaju bazen? Neće nas hvala isterati, ne bili, a Vera... Ja! Šta je bilo? Pogledinu kupatilo! Sagradili bazen. Ovdje je gledam trening.
Mićo, šta je ovo? Izgleda bušilica. Gde? Ovi gore. Pa šta čekaš, brzo na hodnik, pati osigurače. Evo. Požuri, probiži mi uši. Počupat ću sve osigurače. Oni meni da vilene noću po kući. Ne može čovjek da spava od njih. Vera, šta je bilo što urlate? Me uključili bušilicu, hoće da nas isteruju, poslali sam Miću na hodnik da iščupa osigurače. A, evo ga, bravo, Mića. Ajde, šta ćeš sad, Petroviću, idiote? Vera, počupo sam sve osigurače. Lali, Vera. Profesionalci. Izgleda imaju agregat. Jeste se umorili? Ja sam se umorili, čovječe. Ajde vi sad lepo kući, glosite nešto pa ćemo posle sve ispočeti. Nećete, gde ste pošli? Moramo malo da se odmorimo, gospođo. Imamo i mi dušu. Pa ostavili muziku gore. Da ne možete da spavate. Vidite, ova će pesma stalno ovako, završi se ponovo. Bolje se vi lepo pakujte. Pa nećete mi nas sudite sa malo vaterpola, fudbala i burgijanja, nigde mi ne idem. Dobro, gospođo, ali da znate, niko nije izdržao dulje od 3 dana. Idem ja da se istuširam. Eto mene brzo. Šta sad rade? Seku drva motornom testerom. Pokajena. Čuti, ba su pesali, bacaju petardu u hodnik. Vera nema ničega u frižideru, ona i monstrum je sve strpa u sebe. Dobro, ma je u fazi kad jede malo više. Malo više, Kiću, ona ništa ne ostavlja za sobom. Kako si se da mi porastu s takvu ishranu? Ne možeš tako da je vređaš, to mora delikatnije Kako da se delikatnije? kaže. Pa, na primjer, da kaže da izgleda sveže. Sveže, jel? Sveže! Dobro, idem da joj kažem da izgleda sveže kao svinja. Da se nisi usudila. Ti vidiš ko je Janja idiot. Vidim. A kako ti ja danas izgledam? Ti je izuzetno sveže. Pa ja došao ti pomognem, a ti me vređaš, Ja, Kiću. čekaj, potpuno mi izludeli ovi isterivači stanara. Ajde, pomozi, Kiću. Za srce si me ujela. Izvini, molim. Dobro. Znači, znamo da je Petrović sujeveran i pokvaren. Jeste. Imam rešenje. Vredi. Kako ne vredi? Moju drugu svekrvu je to oteralo u grob. A i ona je bila sujeverna i pokvarena. Kako ide, će skoro da izlaze? Biće, krenuli smo lagano pa sad zagrevamo. Koliko će da potraje to? Koliko mora, ali kad jednom izađu nećete vratiti. Poguraj to malo. Čale, daj 100 evra za hamburger. Hamburger danas se postoji. Vidimo, gospođo, šta radite vi tamo? Premeravam nešto. Šta premeravaš, majke? Ja sam iz arheološkog zavoda, kažu ima ovdje ispod neko rimsko groblje. Kakvo groblje? Rimsko. Kako rimsko, ne razumijem? Pa nije obično, kažu saranjivali ovdje neke ubice, lopove, razbojnike. Nije valjda. Sad se žale stanari kao pojavljuje se nešto. Štilo, šta se pojavljuje? Ma gluposti, mada činjenice da je bilo 2 samoubistva i 3 ubistva u posljednjih 5 godina od kad se kao nešto pojavljuje. Štilo, 2 samoubistva, 3 Evo, na primjer, umro neki Jovanović iz čista mira i sad se kao pojavljuje. Ko se pojavljuje? Jovanović, jedan mali ćelavi debeli. Ima ovako kosice sve ovako. Aha, Gdje jeste. uzeli stan? Mi smo kupili stan od njega. A, on mrtav godinama, stalno od njega neko kupuje stan. Ej, izvini, moram nešto iza. Šta je bilo, Čale? Šta mi se složilo? Stvarno ne razumem da vi ne znate ni jednu reč na Pa latinskom. nismo učili u Pa ja sam školi. znao da sam sve zaboravio. Meni je ovo bez veze. Mjesto da sedim u dvosedu i razmišljam o tome kako da smesim Petroviću. Daj me. Ne može. Setila sam se. Pa jednu reč na latinsku. Ne znam otkud znam. Noću me zanima. Pa ima nešto noću, miševi, mačke, ne znam Kakvi šta je. miševi, mačka, ovdje je bilo rimsko groblje. Pa rimsko groblje, šta ima veze? Ma ne prodajem Gospođo, samo da vas pitam, da li ste imali vi neka zagrobna iskustva? Kakva zagrobna Pa ono, duhovi, znate. Ma nemojte vi sad, Kako molim. mislite i ja. Pa ovdje svi nešto lupetaju, kao pojavljuju se rimski duhovi, ne znaju srpske, ali znaju latinski, pišu nešto po zidovima. Pa se ovdje svašta događa, pogotovo od onog slučaja sa Jovanovićem. Jovanović, šta je bilo s Ma Jovanovićem? pustite sada to, neka mu je laka crna zemlja, moram spremam ručak. Ženo, kolika si ne možeš da staneš u ogledalo Pućić. Neće. Ja ti kažem, napravila si se u kravo ti kako hoćeš. Šta ti to ide u grudi, Seko? Znaš kako je Pamela Anderson krkala, pa pogledaj sad. Jo, krmačo. E sad ću te razbijem. Kako sad vrišti? A, tu ste. Šta vam je, kako ste? Onako kako ste vi. Živ nisam džakuzija da se dokopam. Kako niste živi, vi se šalite. Pa ja sam mrtav ozbiljan. Mrtav? Bio sam uva bez glave, sad se osjećam kao cijel čovjek. Bio sam se zakopao između 4 zida, sad sam ustao iz mrtvih, pa sam došao da kažem veliko hvala. Hvala Petroviću što ste me vratili iz mrtvih.
I baš ne znate više ni jednu reč na latinskom. Pa ne znamo, bre, Vera, ne znamo. Dobro da sam se i ove setila. E, to u školi sigurno nisi učila. Gospođo Vero, ima! Da, ima, Puna kuća čoveče. duhova, ono rimskog grobišta da radi, vidio sam Jovanovića. Pa kog Jovanovića? Pokojnog. Pa nemoguće, to je vaš obrazilje. Ja sam profesionalac, psiholog. 2-3 elektrošoka, ode sve. Znači, mislite, od toga nema ništa? Ma naravno, to se vaš um poigrava sa vama. A, moguće, nisam o tome razmišljao. Vidite vi ovo? Nema ništa, čoveče, vaš um radi. Nema ništa. Ove kunilingu! Vera, kakav sam bio, a? Ding, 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 ding.